sam na jednom divnom mestu. Nećete verovati, ovo divno mesto nije osmislio neki Lala, nego je osmislio jedan Splićanin. Dakle, jedan čovek s mora. A meni je to jako blisko, zato što sam i ja na neki način s mora, pošto sam pola svoje života provela, eto, na moru, na jednom otoku. E sad, Aleksandar Samardžija je jedan od vlasnika ovog divnog mesta, koje se zove, dakle, Salaš 137. I ja ću pokušati da vam taj Salaš predstavim na pravi način, a sad ću da razgovaram sa Splićom, kratko Splićom. Kako si Splićan? Dobro sam. Svi te zove Splićan, niko te ne zove po tom pravom imenu. A to je usud svih Splićana kad negde ocele svog grada. Svi ih zovu Splića, bilo gde da odu. Ima ih sigurno mnogo okolo. Ima u Novom Sadu bar još pet Splića. Eto, divno je ovde i stvarno, eto, vidiš, očekivalo bi se da je to osmislio neko ko je baš sasvim odavde. A to su uradili ti i tvoj prijatelj Rino, koji je polu Italijan. Jest. Naša prednost je možda bila u tome što smo mi, kad smo došli jednog dana u Vojvodinu po raznim osnovama, verovatno prepoznali šarm Salaša. Da. Zato što to bilo nešto što nama možda nepoznato. Ljudi koji su odrastali u Salašu imali su baku ili dedu ili nekog iz familije, stalno su išli na Salašu i bilo je nešto sasvim obično, verovatno je bilo teže da spoznaju da to može biti mesto koje može biti ugodno ljudima. Verovatno je to razlog što smo to pre osetili, nego možda oni kojima je to normalna stvar. I to je verovatno, to je valjda prvi Salaš na kome može da se jede, da se odspava, da se bude, da se provodi vreme. Dakle, jedan Salaš kao neki, ne mogu da kažem hotel, ne mogu da kažem ni restoran, ali jedno mesto gde mogu ljudi koji ovde ne žive da se lepo osjećaju. Pa jeste, ono koliko mi znamo sigurno je prvi, ovo je sad 11 godina da postoji Salaš 137 kao uslovno rečeno turistička destinacija. I sad su se pojavili neki drugi salaši. I pojavit će se još puno, to je sasvim logično. To je sad ušlo u modu. Vi ste dakle uvijek u modu. Da, vjerovatno. Mnogi su nam se smejali kad smo ovo kupili, bilo je ili nejasno, ili su mislili da pravimo budalaštinu. Ljudi iz ovog sela, koje sad naravno sve poznajemo, su bili potpuno frapirani da neki ljudi iz grada dolaze da kupuju salaš. Imali su 300 priča šta će ovde da bude. Jedino ono što smo im stalno govorili da će to biti salaš, kakav je preizgledao, da će ljudi dolaziti na salaš, to nije delovalo suludo. Zašto bi neko dolazio na salaš? Da, jeste. Međutim, vremenom je zaživilo i u principu, sad ima već desetak salaša koji rade kao turističke destinacije. Imaju mesta koja se zovu salaš, ali nisu salaš, ali imaju baš salaša koji su preuređeni kao mesto za odmor. I mislim da će biti sve više. Donekle su pandan, često tako kad pričam s ljudima, dođemo ih na isto da su manje više svi ljudi koja znam ovde, kad se priča o Dalmaciji, svi mi kažu, bili smo tamo, pa smo bili u nekoj konobi. Pa smo u toj konobi jeli pršuta i sirap, ili crnog vina, jeli masline. I te konobe neko nekad u Dalmaciji, od svoje konobe, napravio mesto da će ljudi dolaziti da se opuste. Pa jeste. Tako će od ovih salaša vremena sigurno. Pa, mislim da će ih biti puno. Naravno, i to su najlepše mesta. Ne, neće ih biti puno ovakvih, jer gledam, eto, neću, mislim, ne moramo ni da spominjamo druge salaše, jer oni sada nisu bitni, bitan je Salaš 137, ali bi imala sam prilike da odem na jedan drugi salaš koji uopšte ne izgleda kao ovaj salaš, koji izgleda nekako modernizovano i potpuno drugačije i mislim da je to baš prava greška. Jer, baš onako, kad si rekao konobe, odmah mi je pao na pamet Gverović u Malom Zatonu, kod Dubrovnika i tako dalje, jer šta sve to govori nama? To govori nama da je romantika nešto što izumire i da je ljudima potrebna romantika. Apsolutno. A romantiku dobiješ od atmosfere koju zatekneš. Salaš ima jednu situaciju, vrlo često smo svi svesni kad uđeš kroz kapije nekog manastira, da jedan put iza kapije, bez obzira što je manastir maltene u selu, postoji neki mir koji je za nas koji živimo ovako brzo, potpuno druge dimenzije. Ma mislim da donekle ima i na salašu. Jer ono prvo što sam ja doživio kad sam došao na salaš, bila atmosfera tog mira, ništa drugo. Ovo je sve bilo derutno u raspadu, granje, šiblje okolo, nije se moglo prolaziti. Međutim, ta puf atmosfera iza kapije je bila ona kvaka koja je verovatno neki okidač napravio, rekla, uf, ali ovde ima nešto dobro. Posle vremena shvatiš šta je to dobro, vjerojatno je atmosfera najvažnija od svega. Jeste, vjerojatno je najvažnija. I onda ta romantika se stvara u toj atmosferi. Koja je nebilo tako, koja se gubi. Sve je manje romantike. Sve manje. A ti u stvari ovde živiš, manje više. Ti ovde provodiš najveći deo svog vremena. Da, kad sam ovde, onda sam najviše na salašu. I niti ima, znači, nekih veza po tradiciji, po bilo čemu. Međutim, ima simpatična stvar što kad si stalno ovde, svaki dan se nešto desi. Ovde možeš doživjeti ono, da li treba da juriš po svetu da bi doživio sve što se može doživjeti ili se moraš na jednom mestu stacionirati pa ti sve dođe samo. Pa, ti si sad došla ovde. Vidiš kako si rekao lepu stvar. Kad je moja najbolji drugarici Drezgi, Ljilje, i baš iz Splita, njen tata bio čuveni Drezga, on je ovaj radio, bio je direktor Jadrolinije,
i ovaj, Božo Drezga i radio čak i u miliciji i tako dalje. E sad kad je njena mama umrla, bili smo na groblju i išli smo polako, naša kolona, i zaustavila nas je ona kolona koja je išla sa desne strane, kao u saobraćaju. Da. Na čelu kolone bio Aleksandar Mandić, reditelj, moj drug, i sad zdravo, kao čudno mesto, čudan trenutak. Da. I ja kažem, šta ćeš ti ovde? On kaže, pa umro mi je tata. I sad ja kažem, jao, moje saučešće, baš je grozna priča. Kad on mene odjednom uhvati ovako za ruku i kaže nešto što nema nikakve veze sa tom pričom na tom groblju toga dana, ali kaže ovo što si ti sada rekao, kaže, kako sam bio lud što sam u životu jurio za ribama i za situacijama, treba samo sesti na neki svoj kamen i sve što ti je suđeno samo će doći. Da, vidiš, isti zaključak. I to je to. Ne treba nigde juriti, treba sesti i čekati i osluškivati, baviti se sobom. I ti si došla do tog istog zaključka. Slučajno. Ali si jako mlad, ti si jako mlad čovjek, da, rano si to shvatio. A što misliš, možda ipak to što si ti sad ovde, a odrastao si na moru, da, možda ipak ima veze to neko mesto koje je jednom bilo more? Da, možda ima. Možda ima nekih sličnih vetrova. Možda ima nešto, ne mogu da tvrdim da sam došao do te spoznaje, ali možda ima. Da, ovde nekad nešto dune kao jugobrat. Da. Ja sam to primetila. Ima dane kad su ovde svi nervozni. Da, kad su svi nervozni. Yes. Moguće da ima. Teško je osetiti. Možda se treba za 10 godina, sad sam namirisao šta ovde miriše na more, ali za sad još ne znam, ali verovatno nešto ima. Jeste, ja sam do te mere zaražena idejom o salašu, da ću naravno u vrlo skoro vreme da ti budem komšinica, već sam bežacovala ovde jedno mesto. Odlično. Martin Canova mi je pokazao. Mimi. Ovo je bila Mimi. Hvala, dobro, Mimi, dobit ćemo komšinicu. Da. Izgleda je ljubavna na našem komšinu. Mimi laje na kameru. Slobodno se ponašajte normalno i možete da uzmete Mimi. Ne, možete slobodno da uđete. E, Mimi, ili dođi kod mene ili tamo. Mimi je napravila frko, u mojim emisijama je uvek frko. Ne, Mimi je ugledala Andreju snimatelja i odjednom mi se on ne dopada. Evo ti, mala. Da. Ajde, ili dođi kod mene. A Boga mi taka mala Mimi ima tako jak glas, vidiš. Da, više, počela da leta kada čula ćeš ti biti komšinica. Ona je žensko isto, pa ljubav. Da, ovde ima konja koje možeš i da jašiš. Da, ovde je u principu geneza nastanka mesta kao mesta je malo specifična, nismo napravili odmah restoran i sobe, nego smo se družili mi i naši prijatelji, pa smo napravili par klubova, pa su članovi klubova automatski bili dobrodošli na ovaj salaš i tako je priča išla od usta do usta i vjerojatno se onda raširila. Inicijalno smo napravili konjički klub Jastreb. Imamo sad tu 26 konja, u klubu ima ljudi koji su aktivni sportaši, ali ima jako puno ljudi koji su čisti rekreativci. Jako puno djece koji su ovdje došli na školu jahanja i odraslih. Tako da je klub a priori zamišljen kao klub za rekreaciju. Samim tim smo došli do spoznaje da je najbolja varijanta kupiti konje za skakanje prepona. Kad kupiš galopere, da, ili konje koji su kasači, koji vuku sulke, možeš biti samo ponosni vlasnik. Galopera jaše onaj džokej od 30 kila, ti možeš da ga vodiš na trke da se kladiš, ali ne možeš da ga jašiš. Yes. Ovi kasači, oni su a priori konji koji vuku kočije, odnosno sulke na trkama. Jedini konji koji su adekvatni da bi jahala i ti, i tvoja deca, i ja, i bilo ko dođe, su konji za skakanje prepona. A videla sam da imate kuce, što mi se jako dopalo, i čak sam videla jednu ranjenu kucu i posle mi je rekao Martin Sandir da je u stvari konj ušutno. Jeste, konja udario, pa ona je izašla jedna, pobegla na drum, pa je tamo udario auto. Od konja je inicijalno, znači, ali tako, auto. Ali sad ona dobro i volite ih hraniti. A da, u principu ovdje ima puno kuca koji su došli da žive, a kako ovi ljudi koji vole konje, vole i kerove, tako svi ti kerovi žive tu na salašu. I onda ih vi hranite. Pa normalno. To mi se jako sviđa zato što postoje, prvo ljudi ne vole životinje i ja se sad jako trudim, malo pomažem za taj neki pokret zaštite životinja. Ja nisam Brigitte Bardot, ali moj san bi bio da imam neko divno mesto, na primjer ostrvo, i da ono bude puno napuštenih životinja, zato što mi je jako, jako žao što ljudi tako grubo postupaju prema životinjama i onda kad vidim da na nekom mestu kao kod vas, jeli, postoje psi i da ih vi hranite, onda je to super jer u nekim restoranima baš pitaš kao, a šta radite sa hranom koja ostane? Oni kažu pa bacamo, a psi koji se tu da kreću, kao šta psi, ako ih navadimo oni će da dolaze. Ljudi su jako, ljudi ne shvataju u stvari da je to zamena teza, jer ako ne voliš životinje, ti ne voliš u stvari ni ljudi. A onda ne voliš ni sebe na kraju balade. Imaš još jedan detalj sa životinjama. Danas u Novom Sadu nemaš jedan hotel gde možeš da dođeš sa svojim kerom. Osim kod nas. Kod nas možeš, da. Ali ja ne verujem da bih mogla s mojih 8 pasa. Pa mislim, mogla bi, ali imala bi puno posla. Zato sam se i ja doselila ovde na jedan
polu salaš, ajde, to nije salaš, ali ima tri objekta stambena i veliki prostor i sve je ograđeno, naravno, šiptarskim zidom. To su te kombinacije stare Jugoslavije, da? I onda tu živim u svom miru sa svojim kučićima, ali zaista mi je plan da, da imam, jer, znaš, kad si odrastao na moru, da. A more nije samo more i voda, to je u stvari jedna specifična širina. Da, onda je tebi u Vojvodini fino, onda tebi da. Ne nedostaju planine i ono što voliš da imaš oko sebe, to je veliki prostor. Ja da, volim da živim u velikim kućama. To ovde ima, to ovde ima, to je da. Sigurno. Ovde izađeš napolje i gledaš do kraja konca. Yes. Kako kad izađeš uzbog, to je isto. Eto, ovaj, kakvi profil onih ljudi koji ovde dođu i odsednu? Da li smemo da otkrijemo tajnu da ovde ponekad dođu neke zvezde? Naprimer, drugi drugarice. Smemo o njima da pričamo? Ma, o meni i o mom drugu? Sve možeš tako da ćeš. Što se mene eto, tiče, imaš eto, puno slobode da pričaš ono što ti želiš. Čole, ja smo čak ležali u istom krevetu, ali ne ovaj, zajedno, nego kad se Čola oženio, bio je ovdje sa svojom ženom 7 dana. On se faktički odoženio, došao je ovdje na nekoliko dana, zamolio da to bude inkognito, da ga niko ne bi opsedao. A ovdje je dosta zahvalno mjesto maknuto od svega, da možeš biti tu bez da ga... Da, kao što sam ja molila da ovdje budem inkognito kad sam u istom tom apartmanu sa nekim koga volim, ali što je to inkognito, manje si ga mito. A otprilike, s tim da je zgodno što ti ljudi koji dolaze ovdje sigurno nisu neki svet koji će sutra odmah nazvati novinar, reće tamo je ovaj, tamo je onaj nekako neka ideja postoje, ako je neko došao ovdje da bude na miru, pa si ti tamo sedeo i ti si došao da budeš na miru, niko neće da maltretira. Da, sad ću ti nešto ispričam. Kad sam se ja udala, to je svaki čovjek ima ponekad trenutak ludila, jeli? Kad sam se ja udala za Igora Pervića, što, znaš, kaže ono, o bivšima sve najbolje, uvijek treba da kažeš, ali to je stvarno bila moja kobna greška. Nekom pada šećer, nekom pritisak, meni ponekad koeficijent inteligencije i onda negde pogrešim u životu, ali dobro, bilo je dobro dok je trajalo, ali me je mnogo skupo stajalo i to se završilo. Međutim, kad smo se mi venčali, zaista venčali, to je bilo opet u Beogradu, u Zemunu, u jednom mestu koje se zove Reka. I tamo je bilo, ja sam rekla, molim vas da sve bude zatvoreno. Prvo, moj kum je Franko Simatović, haški osuđenik Franki, moj drug iz detinjstva, sedeli smo zajedno u školi. Ne mogu ja sad da se odreknem svog kuma zato što je on bio otišao u Hag. I sad kao, molim vas da ne bude nikog od sveta. Ne, bit će samo jedno društvo od 15 ljudi i oni su to već, ali oni vas neće ni dirati ni ništa. Dobro, i bili su ti ljudi, to društvo od 15 ljudi i mi, i sutra ujutru. Je, u svim novinama pisalo šta se tu dogodilo i bile su fotografije ko su bili ljudi ti za stolom. To je bilo udruženje novinara svi. Dobro si ti to znači. Ali mislim, to je bilo nevjerojatno. A ovi vlasnici stvarno nisu to znali. Da, da. To je bilo strašno. Verno, ti su vrlo bili. Svi su kao hteli, možemo da vas slikamo, pa kao možete, što li ne, jao, bilo jako smeješ. Tako da ne možeš se od sveta skloniti. Dobro, ti si celebrity, s tebi je suđen da ješ u medije, pa tome, to ti je cena slave. Da. E sad, reci ti meni, koji je inače profil ljudi koji ovde dođe i odsedne, da li su to neki poslovni ljudi koji neće da budu u hotelima, pa im je ovde prijatno? Dosta je šareno. Realno gledajući, prvi turisti koji su počeli dolaziti u inostranstvo su bili lovci. Ovo je zgodno, kao lovačka kuća, ima puno lova po Vojvodini. To su recimo grupe stranaca, nešto, Italijana, Španaca, Austrijanaca. Od ljudi koji su glavni gosti svi ovakvi mjesta u celom svetu, su ljudi koji su od tebe na sat i po dva kolima. Znači neće niko iz Birminghama uzeti avion i doći na salaš 7 dana. Otko znaš? Pa neće. Tipični Englez neće. Tipični turista neće. Tako da, ovo je... A hoćeš da vidiš da hoće. Ja sam sad, pošto moje ćerke žive 12 godina u Londonu, onda sam ja njima pričala o ovom mestu i sad se jedno veliko društvo jednog filmskog sveta iz Londona sprema da dođe ovdje da provede 20-ak dana. Odlično, to nije tipični Englez. E pa nije, prvo, da. Prvo znaju tvoju ćerku, a drugo filmski je svet. Zato ti filmski kažem, je svet. A kad gledamo globalno, kad gledaš globalno, ti živiš od turista koji su na 2 sata od tebe kolima. Znači, a priori ovde ima poslovnjaka koji dolaze u Novi Sad i Beograd, pa ih njihovi poslovni partneri dovedu ovde, ali a priori dolaze familije. Znači, vrlo je komplikovano ljudima iz urbanog načina života današnjeg pobeći sa svojom decom, ako su da deca mala, pričamo o deci 5, 6, 7, 10 godina, negdje na 2-3 dana, da je ugodno i deci i odraslo. Tako da doživit ćeš samo, bila si već, vidit ćeš ova proleća, ovaj vikend ovde. Vikend je u principu pun dece, znaš se da tu na tom deće ne gledaš, bude po 40-50 dece. Jer je svima komplikovano gde otići s decom na 2 dana. Najbanalniji odlazak u restoran je komplikacija. Deci je dosadno sede s roditeljima koji jedu u restoranu, a roditelji maltretira da stanu. E sad ovde mogu da budu jedni i drugi, da jedni drugima ne smetaju. Tako da se mesto kao mesto dosta isprofilisalo kao mesto gde dolaze familije. Što je simpatično, pogotovo kad dođu bake i deke i unuci. Da. I koliko ima soba? Ima 15 soba. Ima 15 soba, s tim da 6 soba smo pravili kao mali
apartmančić, ne u smislu da ima kuhinja unutra, nego ima dve prostorije. Da. Dnevni boravak i dvokrevetna soba. Tom dnevnom boravku su opet kreveti kad dođu baš familije s djecom. Ako su djeca mala pa moraju biti zajedno s mamom i tatama, tako smo šest soba koje smo zadnje sređivali, sredili baš da budu za familiju. Eto, baš lepo. I simpatično je što recimo imamo grupe ljudi, ajde prvenstveno recimo iz Beograda. Sad imamo ljudi iz Beograda koji su se upoznali na salašu familije, pa se sad druže. Onda oni dođu i kažu, mi se nismo znali u Beogradu, ali smo se upoznali jednog vikenda ovdje u ovoj bašti, njihova deca, naša deca, ovo, onda se oni sad druže, pa sad dolaze svi zajedno. Tako da je to neki, ne mogu reći to osnovni gosti, ali jako velik broj gosti za vikend su u stvari familijani ljudi, a tokom radnih dana ima nešto ljudi koji su na poslovnim ručkovima, jako nema ih puno, oni ipak brže idu na neki snack u gradu i uvijek ima ljudi koji dolaze na tamburaše. Na tamburaše uvečer, na izgođu na večeru da slušaju tamburaše. Ovo je nekako mjesto koje je zgodno za tamburaše. Logični su u ovom prostoru tamburaše. Da, a inače, kad si, zapravo što je tvoje osnovno zanimanje? Šta bi ti radio da nemaš salon? Nemam pojma. Nemam pojma. Ja sam po profesiji elektroinženjer, ja sam završao to, međutim to nisam radio nikad. Igrom slučaja. U Beograd sam studirao, pa sam se vratio u Split, pa je počeo rat, pa sam došao živjeti u Novi Sad. Bila su neka smutna vremena da se zaposlim kao neki elektroinženjer u Vojvodini, tamo 92. nije baš puno padalo na pamet, jer je situacija bila nikakva. Pa sam upoznao kuma i mog partnera Rina o kome smo pričali, pa on ima neku super ideju da se bavimo nekim biznisom, na dobro smo funkcionirali. Pa smo napravili jednu trgovačku firmu koja se bavila uvozom i izvozom i to je bilo relativno uspješno. I nekako smo zajedno dočačkali do te ideje, ali bi bilo dobro imati salaš. I onda smo ovo, bilo je prilično derutno kupili, jedne stare bake, 96. godine smo kupili ovaj salaš. U kakvom je bio stanje? Pa kompletno je bilo rastureno sve. Poslije ću vam pokazati okolo, ona kuća koju zovu Lale Biroška kuća, to su sezonski radnici, najamni radnici, je bila potpuno srušena. Kuća u kojoj su sada sobe, apartmani, teretana i to je bila, recimo, možda rogobata naziv, ali dosta ljudi ga koristi, ekonomska kuća. Znači kuća u kojoj su bile štale, svinci, kokošinci, prostor za parking, za poljoprivrednu mehanizaciju, ambar i to. Ona je bila jedi mi dođim, a ova je bila maltene u raspadu. Nije imala patose, nije imala WC unutra, nije imala uvučenu struju. Vrlo, vrlo derutno. I bašta i sve, i dvorište je bilo potpuno zapušteno. Živjela jedna divna baka koja se nikad nije udavala. Ovdje je rođena na salašu, zna da je njena familija Žikić tu preko 260 godina. Zna da su poreklom iz Like, inače ovo nije pravo selo, ovo je salašarsko naselje. U ovom ataru žive Brzaci, Letići i Vlaovići. Ona je bila jedina Žikić. I zna dosta o svom poreklu, ali je jako već bila onemoćala i nije mogla niti zimu da preživi samo ovdje. Imala je sestru rođenu u gradu koja je bila luda, te imala djecu i unuke i žela je tamo negdje pored njene sestre nađemo stan, što smo uspjeli, čak u istoj zgradi smo pronašli stan. Salaš su svi zvali Salaš 137. Da su ga zvali Dragicin Salaš, imali bi ga zvali Dragicin Salaš ili Jovi. A što su ga zvali Salaš? To je poštanski broj od Austro-Ugarske. Znači, ta geneza naziva, to dosta često nas ljudi pitaju, Salaš 137, doba Austro-Ugarske. Ja sam shvatila da je to neki broj, ali... Da, to je poštanski broj. Ovdje je bilo više od 450 salaša. Znači, selo kao selo Čene nije postojalo do Drugog svjetskog rata. Poslije Drugog svjetskog rata se oformilo selo. Postojalo je više od 450 salaša koji su ovo, opet tako bi gledala iz aviona, kao otoci Kornati u moru, tako su ti salaši da, otoci u njivama. Vidiš, to ima fina monografija Ive Terovića, Kornati i salaši. Nevjerojatne su vizure iz aviona, kao što su Kornati, tako puno otočića u moru, tako su i salaši razbacani okolo, svugde su njive, samo oko salaša uvijek su stabla, prvenstveno bagremovi, koji prave te otoke. Tako da ih je bilo mnogo, dobili su poštanske broje, ovaj salaš je dobio broj 137, što buni naše goste. Jer kad dolaziš iz smjera Beograda, odnosno Novog Sada, nisu brojevi poređani po, jer po logici, po redosledu. Jer su salaši su duna kolo. Da, ima salaš 152, pa 112, pa 137. Kako su ga tako zvali u selu, tako smo ga mi ostavili, salaš 137. Super, da, tako smo ostavili taj naziv koji mu je faktički poštanski dobro, broj. Dobro, i pretpostavljam da je to koštalo jako malo. Da, u ta doba nije koštalo mnogo. Ali je jako mnogo uloženo. Da, ali je bilo je u principu neuporedivo više uloženo u sređivanje nego što ga platili. I niste ništa srušili, nego ste sve sačuvali i obnovili, je li tako? U principu smo sve obnovili. Aha, smo sve obnovili, jesmo nešto rušili. Kod neke kuće smo neke zgrade morali srušiti, ali bilo neobnovljivo. Recimo, srušili smo pa smo i napravili ponovno. Da, isto tako. S tim da smo trudili se, crepa nam je falilo, jer su se krovi bili srušili, onda smo sigurno jednu godinu dana smo svaki vikend u Novim Novosadskoj dnevnik davali oglas kupujem polovan biber crep. Recimo. I onda su ljudi maho nazvali kad ruše staru kuću, mi smo im pravili jel, deal, uglavnom bila, mi vama skinemo crep, besplatno ne treba da platite radnu snagu, im nam dajte crep. Jel. Tako smo kupovali smo polovni crep i nešto građe smo čak svoje dobno drvene građe koje nam trebalo pokupovali polovno.
A ostale smo manje više sređivali staro, jel, kako je bilo. Ideja je bila da šta više ostane u autentično izgledu. Normalno, ovdje je bilo 6 stolica i 2 stola, ovdje sad ima, ne znam, bar 200 starih stolica i bilo je 4 kreveta, sad ih ima 36, to smo sve kupovali po selima i... Po selima ste kupovali? Pa uglavnom po selima smo kupovali, ja. Po selima smo kupovali, tu postoji neka grupa ljudi koja trguje starim namještajem, mimo ove mafije antikvarske ili divnih ljudi, antikvara, da ne grešim, dužima predivnih ljudi. Ali postoje ljudi koji tako švrčkaju se po selima po Vojvodini i traže, kopaju, nalaze i kad čuju da negdje ima nekog ko kupuje dosta, svi oni vremenom dođu. Od nekih naših prijatelja cigana koji tako idu okolo po selima do ljudi koji se čak razumeju i žive od toga skupljaju namještaj. I stalno smo kupovali i polako smo uspjeli da kupimo manje više sve ono osnovno što ne bilo nema. Da, se i dan danas kupuje. A to što si rekao mafija antikvarska, pa naravno postoje divni antikvari, ali postoji stvarno mafija. Moja baba Buba je bila opsednuta nekim ormanom Luj 14. I onda je jedan antikvar se jako trudio da je nabavi baš takav orman. Mm-hmm. I jednog dana on je nju pozvao i rekao: gospođo Bubo, mi smo vama nabavili taj orman, on baš nije u nekom stanju, ali dođite da ga vidite i onda ako vi želite mi ćemo da ga onoliko koliko hoćete srediti. I moja baba Buba je otišla. Stvarno, to je bio autentičan orman. Izgledao je nevjerovatno, bio je malo upropašćen. I onda ga je čovjek antikvar restaurirao, sredio i tako dalje. I kad je trebalo da ga iznesu iz njegove radionice, odnesu kod baba Bube, on nije mogao dođe na vrata. Što znači da je bio pravljen licu taj stil, jel? Tako da ima svega. Ali ovo je fantastično. I da li je postao neki arhitekt koji je vama pravio plan za sve ovo ili ste već sve ti sami? Ne, da ne mislim da se hvalimo, smo nešto mnogo pametni, talentovani. Ja pogotovo nisam. Rino jeste, moram priznati, ima dosta dobru viziju, jako može da gleda unapred. Ja jedan, ako poslije mogu sprovesti u delu, ali da baš zamislim unapred, nemam taj talent. Jednostavno, nismo žurili nigdje, nismo pravili ovo mjesto kao ajde hitno otvorimo restoran od koje ćemo živjeti mi i naše familije, tu smo imali jednu veliku slobodu, nego smo mi to polako nameštali za sebe i naše prijatelje. Tako da nam je to dalo moć da stalno dolazimo ovdje, pa da smislimo kako ćemo šta. I onda to je dosta olakšavajuća okolnost, jer u ovoj kući smo mi bili možda 3 mjeseca svaki dan pre nego smo je celu sredili, svaki dan dolazili tu, dolazili i onda ti sine, ovdje bi bilo zgodno baš ovaj prozor da ostane, ovdje bi bila zgodna vrata. Tako smo to polako crtali i sređivali svakodnevnim dolaženjem ovdje. S tim da osnovna koncepcija, 3 kuće koje formiraju ćirilično slovo P, svi salaši okolo nas su ćirilično slovo P, jel, tradicionalni sistem gradnje, to smo znali da nećemo da menjamo, to će sigurno ostati tako. Samo bilo bitno kako unutra izorganizirati komunikacije i šta i kako u kući. Tako da, i onda ove ciglice, sami. Ciglice koje su napolju u dvorištu, da, one su autentične. Jeste, delom jesu, neke staze su bile raspale pa smo kupili pa smo složili još nešto staza. Dole ima par staza koje onda nisu postale pa smo ono kao u Hyde Parku, pustiš ljude da šetaju, tu složiš cigle, jel? Da ne bi unaprijed izmišljao staze koje će ljudi da oforme, tako da dio staza smo još i dodali. Dio je ostao, dio smo pravili. EPP. Kuća koja štedi energiju. Izgradnja za samo 16 dana. 100 godina garancije. Niskoenergetski objekti Loglen. Uštedi gradeći, zaradi stanujući. Do Beča? Može. Do Zlatibora? Može. A na Crnogorsko primorje? Može i to. I to svakog dana. Putujmo sa Phoenix Toursom. Udobno, bezbedno, prijatno i svakodnevno. Phoenix Tours za vas. 444-622. Zeitgeist. Aleksandar Samardžija, ovdje poznatiji kao Splića, i ja na Salašu 137 razgovaramo o svemu svačemu, a najviše o tome kako je romantika nešto
što je sada jako na ceni i sve je manje romantike. Bila sam baš skoro kod Isidore Bjelice u emisiji i onda, kao kaže Isidora, da ako se neki dečaci, pošto ona ima malog sina, fino ponašaju prema devojčicama u školi i pokazuju romantične sklonosti, bivaju ismejani. Tako je bilo kad sam ja bio mali. A je li bilo? Pa, prilično. Znači, smijali su ti se devojčice. Znači, bio si romantičan. Pa ne, svima tim malim dečacima koji su jako fini stanu odde mi živimo lepe etiketu maminih sinova. Tako, ta vaga šta je biti fina, šta je biti mamin sin, šta ovdje smatra se krajnje, jel? Da. Negativno za jednog muškarca je jedna filozofska kategorija. Teško je tu uhvatiti meru. A u kom si ti znaku rođen? Strelec sam. Ti si strelec. Šta ti je podznak? Vodolija. A šta si po kineskom, to ne znaš ili znaš? Da, onda baš sad, to je vrlo interesantno. A koje si godište? 65. 65. Da. Ja ne znam šta si, da, vidiš, neka godišta znam za koje sam zainteresovana bivala u životu i odakle su mi deca, da. Ali šta je to jako zanimljivo, recimo, šta si po kineskom. Ali, a šta je tvoj prijatelj Rino? Mislim da je Rino vaga. A mislim da je rekao da je vaga, vaga da sam ga pitala. Vaga, ne znam. A pa dobro, vi se jako lepo slažete, jesi lepo slažete? Da, odlično se slažete. Postoji ortakluk koji može da funkcioniš? Čeo da ono da kucne udrom što kažu, izgleda postoji. Izgleda postoji. Ja, parametar koji u ortakluku uglavnom donosi raspad sistema, nemerljiv je uloženi rad. A kad ste krenuli sve to od početka, je li tako, kad ste smestili baku u taj udobni stan i kad ste ovdje došli, da li ste već imali viziju da će to biti baš ovako mjesto ili vi niste ni znali šta radite? Ne, imali smo viziju da će biti mjesto da će dolaziti naše društvo, naši prijatelji, da će se dešavati lepe stvari, bit će nam ugodno. Međutim, nismo znali da će narast do ovoga na što je sad naraslo. Što je bila neka geneza i neminovnost. Iskreno, prije 11 godina kad smo počinali, jako smo se plašili da ne postane drumska kafana. Aha. Van grada je, da. Potpuno je samo za sebe, nema komšiluka, ne smetate nikom, možete da pevate s cigarima do zore, nema ko da se buni. A bila su vremena kad je maltene u svakom restoranu sedelo po 5-6 kvazi mafijaša, čelavaca i onih smutnih ljudi, agresivaca, ratna su neka vremena, bila je ružna. I onda smo mi striktno držali kapije zatvorene, ne iz nekog elitizma, nego iz jednostavnog razloga što smo želili da nama ovdje bude ugodno, da dođu ljudi koji se nama sviđaju. I tako se polako oformila. I normalno da su svi prijatelji i prijatelja dobrodošli. Da. U samom početku mi smo radili samo onim ljudima koje smo poznavali. Normalno da moj prijatelj Petar može me nazvati i kaže doći moj prijatelj Jovan, molim te primi ga. Da. I tako je to polako krenulo da raste. Kako nismo verzirani u ugostiteljstvo, onda smo smislili da se svaki dan kuva samo jedno jelo. Da bi šta manje bacali. I mi smo imali uvijek jedno predjelo, jednu supu, jedno glavno jelo, salatu, jedan dezert. Pa kad je taj krug ljudi dogura na nekih 100, 150 relativno stalni gosti, onda smo im svaki mjesec slali meni za sljedeći 30 dana. Aha. Tako su i naši članovi dobijali mali kalendar i pisali, ne znam, 25. juna se kod nas jede, ne znam, čorba s pasom. Čorba s pasom, ne znam, dan kasnije sjede čurka punjena kestena. I nema ništa drugo. I dan danas ima ljudi koji, naravno, još uvijek dolaze na sašu, sjećaju tih vremena i to nije bilo draže. A sad su i neki drugi, promenilo se. Puno ljudi dolazi i još neki ljudi su usvojili taj isti sistem dnevnog menija i onda smo mi okrenuli, sad imamo normalni menija la carte. Iako ono je donosilo jednu veliku prednost, što uopšte ne razmišljaš. Dobar dan, došli smo, izvolite, sedite, šta ćemo, evo, sad smo skuvali to, jedite. Dobro, i koliko imate kuvara? Sad ima u kuhinji 12 ljudi. 12 ljudi u kuhinji? Da, kuvar, slastičar, salatar, dve čistačice. A koliko zapravo ljudi radi na ovom salašu? U principu na salašu, da bi funkcionirao besprekorno, treba nekih 35 ljudi. I svi oni ovdje zapravo rade, imaju svoje plate? Ne rade svi stalno. Zim je puno manje posla nego leti. Aha. Znači sezonski i oni koji su stalni? Da, sezonski, s druge strane, kad ti kažem 35 ljudi, tu pričam i o štalarima, jahačima, znači ne pričamo samo o osoblju, personalu restorana. Imamo house majstora, pa čitamo, imamo house majstora koji vodi brigu o svemu, koji isto vreme se bavi poljoprivredom, imamo 10 hektara zemlje, znači zobi detelinu, u stvari za konje proizvodimo sami, imamo hektar voćnjaka da bi mogli da pečemo sami rakiju. Sami pravite i vino. Sami pravimo i vino, da, i sir pravimo. A vino pravimo, imamo jednog prijatelja, novosađanina. To je interesantna priča, zato što vi u stvari pravite fantastična italijanska vina. Francuska ovog puta. Francuska ovog puta. Imamo jednog prijatelja, moj prijatelj iz djetinjstva. Isključivo francuska? Ne, pravimo u principu, uvek pravimo vino u Sremskim Karlovcima, to je najbliže nama vinogorje. Ali čovjek koji nam pravi vino, koji znači moje godište, moj prijatelj djetinjstva, Boris Kovač, je enolog koji živi u Francuskoj. Osađen koji živi u Francuskoj, vrlo skloman i vrlo, vrlo divan. 1991. je otišao iz Novog Sada, kada je već ovdje završio agronomiju, pa je u Montpellieru završio isto tako, odnosno farmaceutski fakultet, odsek za vinarstvo. Ali je bio dovoljno mudar da postane one man company, a ne da se zaposli u nekom podrumu. I on je sad savjetnik u 32 podruma na jugu Francuske. Fantastično.
Languedoc-Roussillon oblast. Sigurno jako dobar, on to neće nikad da kaže, pa ću ja reći s obzirom da ga nema danas, on je recimo član, da, on je član komisije Parijskog sajma vina. To je najveći sajam vina na svetu, on je u komisiji od 8 ljudi koji ocenjuju uzorke iz celog sveta. On je u komisiji u Parizu, u Porto, u Montrealu, u Sidneju, tako, vrlo uspešan vinar. On je taj koji pravi vama vina. On je njegov tata. Njegov tata je doktor nauka, njegov tata je počasni član Francuske akademije nauka, što je retko kom. Sa naravno ne znamo, svi znamo fudbalere, pevačice. Njegov otac je vrhunski enolog, doktor nauka, sad je u penziji, ima svoje vinograde u Sremskim Karlovcima. Tata brine o grožđu, Boris naravno dolazi u Novi Sad vrlo često i njih dvojica zajedno uvek naprave jedno belo, jedno crno, jedan roze za ovaj salaš. S tim da tata njegov i moj otac su zajedno sutirali, moj otac je enolog. Ako druže se tate, druže se sinovi, mislim, to je sve onako volonterski. To da. Boris radi bez honorara, iz ljubavi prema ovom mjestu. Pa da, da, nikad nismo mogli naći načina da to platimo. Eto vidiš, ja u stvari mislim da kad se nešto radi iz ljubavi, da onda tu ima i novca. I da je jedina prava stvar, u stvari, kad je polazište za nešto ljubav. Da, i ako si siguran u to u šta veraš. Da. Znaš, ovaj Boris voli da pravi vina i ceo život je rastu vino. I on to krenuo, nije mu bilo lako, jel? Znam, apsolutno mu nije bilo lako, znam celu genezu njegovu. Pogotovo nije bilo lako da dogura dotle dok... Da, da, ali potpuno je bio svestan da on voli vino, da će se još odpraviti vina, pa tamo to ne donosilo novce. Ali, pa, on je sad čovjek koji prodaje milijone boca vina po celom svetu, on je vrlo uspešan, ali je znao da hoće da pravi vino. To je kao što sam ja odlučila da ću biti lepa, pa makar da ih poružnjava. Da, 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 da. Dobro, i sad, da li ima više posetilaca, odnosno, ne, pogrešno pitanje. Šta se desi kad dođu neki ljudi koji vam se ne sviđaju? Ne desi se ništa, naravno bitno da nisu agresivni. Ako su agresivni imamo problema, ali stvarno nismo imali nikad problem s nekim agresivcima. Ali niste imali nikad problem. Pa nismo, valjda ne prepoznaju, znaš, on je mesto gde možeš doći narutiti bocu viskija pa će 100 malih klinki oko tebe da se vrzma, ih nema, jel? Znači, način prezentiranja sebe koji je rogobatan i kojeg srećeš i ti i ja po gradu, ovde ne pali jer nemaš kontraefekat, jel? Nemaš kome, da. Nemaš kome. Tako da se mesto samo... isprofilisalo se mesto u smeru da nismo imali problem. Dobro, pa to je fino. A inače ne postoji neko obezbeđenje? A ne postoji obezbeđenje, ali naš domar Niđa je tu svaki dan kopa ore, ima ovih paora okolo čeneskih koji ako bi trebalo da se stvore za 3 minuta, stvorili bi se svi. Rekao si da sami pravite sir, kako? Pa imamo prijatelja veterinara u Ravnom selu, pa smo se s njim dogovorili, kupili smo 40 koza i napravili smo tamo, nemoguće je ovde zbog higijene i uslova koji su neophodni za sir, nemoguće je bilo fizički ovde i imat koza i pravi sir, ali imamo tog prijatelja veterinara i on nam pravi kozu i sir ovde za salaš. Da, čula sam da sad ovde postoji jedna gospođa koja je supruga gospodina Zorana Kolumbije. Kako ne, iz Prometeja, jeste. I da ona na Čeneju baš takođe počinje ima da pravi. Ima i dosta sir i nadamo da ćemo uskoro imati njen sir ovde. Eto vidiš, saradnja će da, možda da bude. Ta njen salaš da ona pravi sire odavde na možda 10. Eto vidiš kako sve više ljudi koji su baš iz nekog jezgra, neke gužve i tako dalje, odlučuje da se skloni, pa kao u ostalom i ja, koja sam zapravo provela dobar deo života, ne dobar deo života, ceo, život, ceo svoj život osamljao i leti u Beogradu. I odlučila sam da dođem da živim u Novom Sadu. I stvarno, mislim da Novi Sad ima neku specijalnu dimenziju. Ja sam studirao u Beogradu, jako mi je lepo bilo, obožavao sam te moje studentske dane. Da. I dobro sam se provajao. Ali opet ne bi tamo živio. A nevjerovatno, valjda sam već i u godinama. Da smo, tad kad smo odlazili iz Splita kao familija, i shvatili da ipak idemo negde, ko zna gde, a priori su bili za Novi Sad. Da sam sam odlazio, možda bi otišao ponovo u Beograd kod kolega s kojima sam se družio s fakulteta. Da smo išli majka, otac, ja, sestra, apsolutno su bili za Novi Sad. Znaš, od tih 365 dana u godini, 300 ili 330 dana živiš obični radni dan. A čekaj, ti ste dakle u jednom trenutku morali da odete sa mesta na kome ste živjeli zbog cele situacije u ovom cele situacije. Bilo nije bilo neizdrživo. Nekih specifičnih, da, neizdrživo, teško je sad to prepričati da ne dajmo ljudi. Pa nije meni teško, ja to razumijem, a razumiju oni ljudi koji su to da, doživjeli, ostalima ne mogu da tvrdim da me neko drža nož pod grlom, da se ima neki pretnje, ali postane bilo, atmosfera. Ne, ali nije više bilo kao što je bio. Da, i ako nisi opterećen tim materijalom da moraš sačuvati sve to što imaš, onda digneš se. A i opet zašto nisi bio u mogućnosti, čak i ako si odlučio da sačuvaš, opet je da, i nema veze, se desi svašta. Da. I vi ste onda rekli, mi sad kupljamo naš život koji smo do sada živjeli, tvoji roditelji su već imali dosta godina. Kako ne, kako ne. To je bilo jako težak trenutak u životu. Mi o tome sada pričamo kao ništa, znaš, kao ja imam kuću na otoku Braču, vi ste se kao spakovali pa ste došli, ali to su jako teški trenuci u životu čoveka, to su zapravo te neke prekretnice u kojima doneseš odluku, e, mi sad idemo i vi ste izabrali Novi Sad. Novi Sad, tu mi živi stric i baka, i otac mi se školao u Novom Sadu. Pa kao ste poznavali više? I imali smo ipak neke svoje, Novi Sad je bio puno logičniji izbor za jednu familiju iz Splita nego Beograd. I kad ste stigli, je li to bio težak period? Ne, razmišljam
razmišljaš o problemima. Ne. Mislim, težak jeste, ali imaš 100 problema, pa ne razmišljaš sad o sudbini koja ti je namenila da si ti pomene mjesto bravka. Ne, ali ne, kako je bilo teško infiltrirati se u ove redove? Iskreno ti kažem, ne. Ja sad, iskreno. Ja jesam i komunikativan i nemam baš veliki problem da komuniciram s ljudima. Neko drugi koji je zatvoreniji bi vjerojatno imao problem da upadne u New York. Ja? Tako da je stvar vrlo individualna. Ima ljudi koji se nisu uspjeli snaći, jadni ljudi. Ja? Imao sam sreću da imam jako dobru familiju i roditelje koji su bili svjesni toga da čuvanje tog našeg minijaturnog obiteljskog kruga je važnije od svih nekretnina i svega, što ja sad shvatam, onda možda nisam shvata. I kao smo kao familija se držali, Bogu hvala, i dan danas se držimo tako, sve to prošle su te cile i haribide i naš. Pritom ja nema nikakve negativne osjećaje prema Splitu. Ja se dan danas pričam, dan danas imam Split. Znači nije se rodio neki revolt da ja imam sad ljude kojima nešto zamera. Da li roditelji koji situaciju su imali više godina od tebe kad su ovdje došli, da li oni imaju tu neku žal za tim životom? Imaju, ali znaš, mama odlazi vrlo često, malo to negdje svake godine, otac i ne toliko, ali jednostavno, znaš, koliko ko ima emocije i senzibiliteta mu to treba, toliko i odre. Dobro, a deca, ti imaš sad dvoje deca? Da, imam dva mala sina. Dva mala sina. Šta radi tvoja žena? Moja žena je profesionalni rukometaš. Moja žena je Novosađanka koja je igrala vrlo uspješno rukomet, a sam ja upropastio karijeru. Jesi upropastio? Yes. Da, vidiš, to se ali smo, često dogodi da muškarac ženi upropastio. Jeste, međutim, na priori smo razgovarali o njenoj karijeri, kako ipak valjda više volila mene nego karijeru. Tako o, blago smo, tebe, da. Tako smo dosta mirno upropastili njenu karijeru. Zadnje gdje igrale, igrale u Španiji, tako da su... A osim toga i taj vek tih sportaša ne može da bude baš večan. Jednom moraju da napuste sportacije. Kao što sam ja morala balet. Da, a ono što si rekao da je bitno, to je ta porodična sigurnost i dakle, opet sad kad pogledam da ja imam veliku decu i da nisam u braku i da sam se u stvari negde razvela od njihovog tate i podigla ih na neki način sama, da, a nikad se nisam odrekla svoje karijere i uvek sam izlazila iz onih veza u kojima čovjek voli mene, a ne voli Jelenu Tinsku, pošto sam ja sve to, ja opet ne bih mogla da se odreknem svoje karijere, ni za čiju ljubav, da, nikada, razumeš? I nije mi žao i drago mi je što je tako bilo u mom životu. A opet, eto, vidiš kako je život neobičan. Dođuh ja u Novi Sad i zaljubih se u Beograđanina. Pa vidiš ti kako je život neobičan. Strašno, ovaj Novi Sad je pravo čudo. U sredi mislim da ovaj Salaš ima neku specijalnu energiju. Moguće, s tim da pazi kad pričamo o tvojoj karijeri, ti si ipak jednog dana završila svoju baletsku karijeru. Kako da ne, kako da ne. I napravila neku drugu i drago mi da jesi, naravno. Što ne znači da je moja žena koja je završila rukometnu karijeru neće napraviti neku drugu. Tako je, pošto sam samo sebe ošišala uspešno, da. Možda vidiš da mi je kraća kosa. Odlučila sam da je moja perspektiva u tome da možda u Dunavskoj otvorim frizerski salon. Odlično, sam reći za muškarci ili za žene? I za muškarci i za žene, da, pošto je bitno dobro ošišati kosu. Eto vidiš, Rino, tvoj ortak, ima italijanske krvi.
Da, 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 otac Italijan. Uvek su nekako Splićani, naročito Splićani da. I Italijani imali neku zajedničku nit. Negde su bivali slični. More. More, da, misliš da je more? S one strane mora i tako. Nije more, nije ceva, nisu svi Mediteran, ljudi s mora, nisu svi ljudi, ne, nego baš Split nekako, Splićani nekako i Italijani, tu su mi onako nekako uvijek bili najsličniji. Ne, mi smo imali fetiš Italijana. Ja, sad da budemo iskreni, mi smo imali fetiš Italijana, pa što je moderno u Italiji, to se mora nositi Split. Mislim da bi to nazvao tako. Čak i slična kuhinja. Kuhinja mora biti mediteranska, mora biti ovo slično. A da li je ovdje mediteranska kuhinja? To postoji? Postoji, znači ovdje je dozvoljeno da se kuva svašta. Postoji šporka, juha. Da, postoji svašta s tim da je to eksces, a ne pravilo. Aha. Ona da. Doba dok smo radili isključivo za jedan uži krug ljudi koje smo znali, onda je to bilo redovno, pa ovdje je sedište slow fooda za Vojvodinu. Vojvodinu, da. I onda je naravno svi ti članovi slow fooda imali problem kad god negdje putuješ, doneseš, neko donese pršut, neko donese sir, neko donese recept i onda aj danas kuvamo to pa što ispadne. Tako gastronomskih ovdje džakonija bilo neprepričljivo svašta smo jeli. Odjeli smo pečene ševe da bi jednog dana mogli reći, e, ja sam i pečene ševe. Jeli smo pečene ševe. Došao je Antaljan koji je spremao pečene ševe da bi znali da smo u životu jeli ševe. Viš to još nisam uradila, dobro moram da priznam da sam se najala žaba. Jeli smo najekstremni, recimo sad to bi mogli pričati sljedeći pet emisija, jeli smo vjerovatno najekstremniji, da ga tako nazovem, specijalitet Mediterana. Da? Venecijanski duždevi su tim jelom častili svoje vrlo važne goste. Šta li je to? Postoje ptičica koja se zove šumska šljuka. Vrlo je slična barskoj šljuki, iako nisu ista rodbina. Da? Stvar je u tome da šljuka i ova barska koja ima Vojvodine i ona šumska koja živi na Mediteranu, po obodima planina uz more, ima kljun izvijen i dugačak. Uh-huh. Samim tim ne može ništa da jede. Ona živi kao pčela. Šljuka šumska u stvari samo sisa nektar. Jako je teško uloviti, jer živi u šumi. Vidiš je u trenutku između par stabala. Međutim, venecijanski duždevi su naravno imali ljude koji su za njih lovili šumske šljuke, prvenstveno po Velebitu da je neka bila šuma. Kad se nahvata velika količina šumskih šljuka, kuvar ih raspori i uzme njihova crijeva. I sadržaj crijeva iscedi, pa to je vegetarijansko jelo, sadržaj crijeva, pa da, i sadržaj crijeva iscedi na krostin, na prepečen hleb. Pravi paštetu i kraj, nema, ništa se ne dodaje, ne oduzima. Kako ona samo sisa, ništa ne žvače. To je kao tako je sadržaj njenih creva u principu prerađeni nektar. E sad zamisli kad bi imala 10 ljudi na večeri, a šumska šljuka je ovolišna. Da. A creva su ovolitska. Trebate jednu 10 lija šljuka da bi svima dala po jednu fetu. Da, te, i to te ste paštetu. Jeli. To smo jedno njeli. Da. A, ja, baš ti duži bi bili surovi. Da. Da. Da, zato će idim se, gastronomija potopi, se potopi Venecija, da. Da, možeš im se zato potopi Venecija, ko zna. Da, jeste. Eto, nisam nikad da čula za tako nešto. Da. Čula sam ono da lovci ulove, ne znam, prepelicu i jarbicu, pa jedna ide u drugu, pa... Pa ima, tu ima već. Da, ja sam ovako baš okorali vegetarijanac, ali ne mogu da kažem da kada se napravi neka divna vegetarijanska večera, a neki ljudi koji baš vole kobasice, njima se naprave neke specijalne kobasice koje su neverovatne, ne kažem da im ne pojedem sve kobasice. Ja da? U da, da, zato što i mi vegetarijanci imamo dušu. Znaš, da, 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 da. Pa jeste, da. Dobro, e sad, kako vidiš ti svoj život u budućnosti? Da li ti sad vidiš svoj život stalno na tom salašu? Da li je to tvoja oaza i tvoja baza? Jer je potrebno da čovjek ima neku bazu, pa da li je to u Veneciji ili je u Parizu ili je na salašu, sve jedno. Bitno je da možeš da funkcionišeš po celom svetu i svoje baze. Da li je ovo tvoja baza koju vidiš u budućnosti? Da, ovo je definitivno baza. Ovo je definitivno baza. Imaš druga velika strast i jedrenje. Ja sam... Zaljubljen sam normalno u more, koji svi ljudi koji su odrasli na moru, koji puno ljudi koji nisu, ali recimo jedrenje je nešto što me jako malo. I dan danas kad god mogu idem da jedem. Naravno jedrenje znači sedi i odlazi odavde. Tako je. Tako da je ovo neka baza koja je dobila u mom životu definitivno status moje baze. S tim da nisam siguran da li treba mojoj deci da ovo bude baza. Aha, to je sad interesantno. To je sad već kvaka. Kako oni rastu, to polako postaje, znaš... Ali je mnogo bolje, evo ja ću ti odmah pomoći, gledaj, mnogo je bolje da tvoje deci ovo bude baza, da. Pa da ih onda školuješ kao što sam ja školovala svoju decu u Kanu, u Parizu, u Londonu i onda zapravo rizikuješ da se oni neće vratiti. Naravno. I da ovo njima neće biti da. Baza. Apsolutno. Ali oni znaju da imaju svoju bazu u koju da. Uvijek mogu da dođu i zapravo si im proširio vidike. Jeste, da, pa eto, ja nisam znala kad sam poslala svoju decu da će to tako da se završi, da se one više neće vratiti. Oni da. Dolaze za novu godinu i tako dalje. Ja nikad nisam željela da odem i ja sam srećna što sam ovo izabrala za svoju da. Bazu. Da li hoćeš nešto da me pitaš za kraj? Ti mene. Da tebe pitam nešto da. Za kraj. Zašto si ti došla na ovo mjesto? Zašto? Da.
Pa, ne kako... mislim, došla si jednom slučajno, naravno, ne, s nekim pa. Si stigla. Zašto se vratila? Ne, vidiš, u jednom trenutku, dok su se moja baš ta deca, o kojoj sad pričam, školovala da. Na zapadu, meni su u kratkom intervalu umrli roditelji. A već su mi uveliko pre toga bili umrli dede i babe i ostalo. Mm-hmm. A još je bila jedna interesantna stvar. Kad su moja deca završavala školu na zapadu, bio je počeo onaj grozni rat i sve se raspadalo. No. I ja koja sam ceo život živjela od svog rada, vrlo uspešno, mm-hmm. tako da sam sama uspela od svog rada da školujem svoju decu u skupim školama na zapadu, u jednom trenutku više nisam mogla da plaćam njihovu školu, a bila je poslednja godina. I sad šta je trebalo? Razočarati decu i reći, vi se sada vraćate ovamo, ali ne, to je bilo nemoguće. Ja sam prodala kuću u kojoj sam živjela. I onda, bila sam podstanar u vlastitom gradu, nemam roditelje. Mm-hmm. Deca su ti van. Najbolja drugarica mi je u Splitu, a deca su mi u Londonu. I šta ja da radim u Beogradu? Ponudi mi jedna televizija ovde posao, ja dođem, iznajmim taj polusalaš kuću veliku, isto u pay, tako dalje. Iznajmim da ja vidim kako će meni ovde biti. Ovde steknem mnogo divnih poznanika, mogla bih reći, koji su mi dragoceniji nego neka bivša prijateljstva večna, razumeš? I pustim koren i odlučim da će ovo biti moja baza. Dakle, mi smo svi vagabundi da. I ovde nam je sada lepo. Očito smo nešto našli ovde što nas drži. Da, a eto, i sreli smo se. Da, da. Lepo. Eto, mnogo ti hvala Najmoće. Na ovom razgovoru i sad ću da te zamolim da prošetamo po kujni, po apartmanima, po salašu, da se provozamo karucama i da čujemo te tvoje cigane koji se kako zovu? To je orkestar Jovice Nikolića. Znači, orkestar Jovice jeste, Nikolića. Jeste. Mnogo ti hvala. Nema na čemu, hvala te. Iako je raz naša, i sala.